Monolog, ovo treba da bude, ovo treba da bude monolog. Ne može da bude monolog, Petar, imamo scenu. Ovo treba monolog da bude. Ma ne može, bre, Joco, daj, nemoj da me zezaš, čovječ. Šta sam dolazila? Bože, kakve su te glumice sve nešto. Šta, kakve su te glumice? Idu, komande, snimat ćemo, Petar. Tiho, molim vas. Možemo se. Petar, nam je spreman, snimamo. Ton, kamera i akcija. Imam njivu. Imam traktor s klimom. Imam fiću. Imam televizor u boji, s daljinskim. Ljubav nemam. Ljubav mi treba. Pa evo ja ću da ti dam ljubav. Šta ćeš da mi daš? Decu. Ljudi, jeste vi normalni, bre? Stop! Pa nema snimanja, neću ovako da radim! Stani, Petre, stani! Zao si, bre, neno... Koja ti, bre, ova? Da ste, bre, vi nenormalni, bre? Šta je sa vama? Šta nije jasno, bre? Daš, bre, koliko košta jedan dan snimanja, bre? Fakturu ćeš da dobiješ, bre, budalo je! Kaže se, da li ste normalni, ne da li ste nenormalni, čoro? Ben, te glupog jeba. Kako sam bila? Kašta, kako si bila? Dobro bila. Šta si dobro bila, pokvarila si sve, bre? Ja sam pokvarila sve, bre. Djecu da ti dam, djecu da ti dam, djecu da ti dam. Ja jedeš i sve sam ju propastio, jednog tebe su prekinuli, onaj tačno što je bio, osjećao sam da je bio dobar, sve ću da bio. Upravo je on, ajde beži, ovo treba bude moj monolog. Imam fiću, sklon sam piću i krvoproliću. Šta se tebe mala tiče, moj šaronja kako riče? Si videla, bre? A? Brzo to ću vam. Ebeš me, mater, ebe ti ja glumac.